A njegova mama kao piše za mene. Ona je polusvet, ona je mala sponzoruša, mala, ne znam, debilka. Mama je kurva, tata je narkoman. Neće sigurno da bude sa takvim polusvetom u vezi. Njemu treba neka naučnica, neka... Bože, sa čovjek, znači, neš kakva poruka, blame, ne blam bio dok...